Pre svega o zamerkama na budžet smo raspravljali, vi ste bili prisutni na sednici, apsolutno ne stojim na tom mestu da se iz ovog rebalansa finansira bilo koja kampanja, zato što je budžet raspodeljen podjednako ka svim korisnicima, što indirektnim, što direktnim korisnicima, prema mesnim zajednicama, održavanju puteva, isplati bazena i tako dalje i tako dalje, i ja zaista tu ne vidim prostora. Mene je zaista zainteresovala tvrdnja odbornika Todorovića da grad beži od izrade antikorupcijskog plana, a upravo na ovoj sednici smo imenovali radno telo za izradu tog plana i baš iz tog razloga smo smatrali da nema potrebe da razgovaramo o toj inicijativi kada mi tu inicijativu već sprovodimo. I to je na kraju i opoziciji u jednom trenutku bilo jasno da je izlišno da to bude tačka dnevnog reda, ali sa druge strane mi smo na ovoj sednici Skupštine doneli i druge, pored rebalansa, druge važne odluke. Za mene, to sam vam rekao i na veću, ponovit ću sada samo u jednoj rečenici, i najvažnija odluka gde plan detaljne regulacije želimo da izradimo, da nam to bude osnov za kasniju gasifikaciju što privrede, to i individualnih domaćinstva, kao i objekata za kolektivno stanovanje. Tu ćemo konačno biti u mogućnosti da zdravu životnu sredinu u pogledu vazduha dovedemo na jednu standardnu meru po evropskim standardima i da zagađenje u vazduhu zaista bude znatno manje. Što se tiče ostalih odluka, takođe za mene je važno i da imamo novog direktora VD-a, vršioca dužnosti direktora pozorišta, promovišemo mlade ljude, obrazovane ljude za koje smo sigurni da će da daju sve od sebe da unaprede ustanove u kojima ih biramo, i zaista mu želim sreću u daljem radu.